Ajde, presudi. Ja, ti mi presudi, molim ti, stavi periku. Da stavim periku. I ozbiljan. Tek samo jednom gdje šljapim, to valjda sme, ne. Ja sam ovdje sudija, jebote, nisam zarobljenik. Osudi me, Đeriću! Dobavi, skeš mi šminku. E, učinio. Ovo je suđenje, jebote. E, a šta, jesi stvarno nešto uradila? Suđenje. Ja sam izneli me iz striptease kluba. A treba da mi daju neko pismo ili šta? Čukri od sto. Treba čekam pismo. Ja sam grešna, kaznite mi. Pa daj mi pre to pivo, idem rastiti. Jel treba čekam pet? Ovo ništa nisam uradila, ušao sam u ženski klub. I? Pa ništa, izbacio me. Ne znam zašto kad su rekli da ženama dozvoljen ulaz. Oni možda mene gledaju kao muško, ljubav. Zamisli, možda je zbog glasa. E, kako si dospela ovdje, ozbiljno? Jebala sam se, bit ću mnogo! Hoće me kazne. Kontra navoj. Druga će poludjeti na mora ramenu. Zagrliću. Drugove! Vraću pivo. E, da. Ajde, nisam došla ti ga poklonim. Nije ti 8. mart. Dok mi ne dođe. Kako si ušla, ljubav? Kako sam ušla? Uneo me su ovaj vre. Zašto? Pa zato što sam ušla u klub ženski, u strip klub. A ne smeš kao? Pa, valjda me računaju muškarce, ne znam. Ja? Eto, vidiš, čak nisam ni pogrešila. Da, sudili mi za kontra navoj. Boli je dupe. Doktor me napravio tako ustupi. E, ejakulacija pre upada. Da, malo, imaš piva? Imaš piva? Što?